moram da ga restartam. Ne, nema restarta, stopate, ja sam dao 200 dinara. Svaga lomite, majstere, svaga tuci, otvorio se. Koliko piše ovde? 22.200. Ja, dušu mu vadim, Mikice, idemo veće. Nemoj. Pa nemoj, nemoguće, napeckovali ste, sigurno ste napeckovali. Pa ne mogu ja to da platim, ej. Nismo napeckivali, sve vreme gledaš. Sve vreme gledaš. Ovo je majstore. A? Sad ga ubite, sad ga lomite, sad ga razvalite. Pa to manja, a? Manja. Čekaj, nemoj, hrani se, nemoj ko Boga te molim, imaj milosti, nemoj. Pa nemoj, a gde tebi milost bila kad si... Opa, bato, mrkjela, vidi ga sad, plackalica, pa je sad. Manja, veća, manja, veća, veća, pa je sad, trenutak pažnje i gol za romantičare!